Kod nas je novi izazov. Učesniki će dobiti različite stvari. Jedna stvar će biti prava, a jedna čokoladna. Saznaće to samo kad probaju tu stvar. A mogu dobiti bilo šta, zato će to biti jako zabavno. Ostanite sa nama, mi počinjemo. Dobrodošli. Šta? Vidi, Mandy. Wow! To je voz sa kolačima. Da, kolači sa srcom. Super! Hajde da probamo. Wow! Izgleda ekstra. Da, cool. O, voz, ćao, ćao. Ćao. Šta? Šta je to? Imamo 1 minut. To je lako. Dakle, sad ću da počnem. I seći ću srce uz pomoć Nale. A šta ja da radim? O, tačno, imam ovo. Tako je. Polako. Da, još malo. Gotovo. A šta je kod Mandy? Ona je tek počela. Jo, moram da požurim. Ništa mi ne izlazi. Dobro, samo ću da zagrizem. Dobro je. I još. O, ne. Sve sam slomila. Šta je to? Ne. Zaustavite to, molim vas. Kako odvratno. Užas. U čemu sam to ja? Probat ću. Pa to je čokolada. Ukusno. Jao, moram se ubrzati. O, ne! I ja sam slomila kolač. Ne! Šta je to? Kakav užas! Jao, sad sam sva u brašnu. Kakav užas! Britney, ti nisi imala sreće. Tako ti treba. Yes. Super, otvaramo. Da, super. Da, to je telefon. Hajde da počnemo. To, blago nama. Dobili smo telefone. Proverit ću. Šta? Šta? Nije pravi? Čekajte. Da. Pa to je čokolada. Neverovatno. O, da, baš je ukusna. Oduševljena sam. Šta me gledaš? Hajde, počni. Dobro, probat ću. O, ne. Ideja. Poručit ću čokoladu. I još jednu. I još. Svaka mi čast. Mogu li ja dobiti jednu, molim te? Dakle, sad ću probati Snickers. Baš je lep. Baš si bezobrazna. Prelepo. Imam ideju. Britney, hoćeš? Dobro, izvoli onda. Šta? Pacov? Ne, plašim se pacova. Sklonite od mene. Stani, ko će da počne? Ja sam prva. Šta je tamo? Ne razumem. Šta je tamo? Ne razumem. To je bomba! To je tvoje? Uzmi to. Ne. Šta da radimo? Šta? Čekaj. Opušteno. To je čokolada. Da, baš je ukusna. Britney, vrati mi moju bombu. Sad ću je probati. O, da. Super. Baš sam zadovoljna. Kako privlačno jede. Super. Šta je? Mogu li ja probati? Ne može. To je samo moje. O, da, predobro. Hajde, Britney, sad ti. Ali, plašim se da skidam poklopac. Šta je tamo? O, ne! Bomba! Ne! Hajde, Britney! Moramo je baciti! Šta si uradila? Jesmo živi? Dobro je. I krune na mestu. Šta je tamo, Britney? Dok ona ne vidi, uradit ću ovako. Šta? Otvaraj. Dobro. Pa to je maska. Pogledaj, Mandy. Kako izgleda?
A sad ću staviti 2 krastavca na oči. Lepota. A kod mene je čokoladna maska. Sad ću je staviti na lice. Eto, a vreme je da skida masku. Super. Šta? Mandy? Pogledaj svoju masku, baš si smešna. Šta? Moja čokolada se istopila? Pa nema veze, poješću je. Stani, ja sam prva, Mandy. Wow, kako super. Blago meni. Mandy, hajde, otvaraj. Kako je to slatko. Cool. Mogu li ja da počnem? Probat ću. Miriše ukusno. A kakav je ukus? Da, to je super. Sad ću da zagrizem. Kakva lepota. Topi se ustima. Poješću još malo. Hoću i ja. Šta? Moj štapić nije jestivi. Ti nemaš sreće, Mandy. A moj štapić je prelep. Šta? Vidi, to je čarobna zvezda. Imam ideja. Da, sad će biti malo magije. Gledaj, Britney. Wow! Sad i ja imam čokoladu. Super. Blago meni. A šta ako ponovim to? Wow! Sad imam čokoladnu pertlu. To je jako dobro. A daj meni taj štapić. Vrati mi. Ali molim te. Ne može. Šta si uradila? Sad imam čokoladne ruke. Sad ću ih probati. To je ukusno. To je divno. Pa ne, sada ja. Okej. Šta je to? Čokoladno jaje? I kod mene neko jaje. Super. Mogu li ja da počnem? Hvala. Miris je ekstra. Sad ću probati. Wow, čokolada je lepa. A šta je unutra? Bombone. Pogledaj, Britney. Sad ću ih sipati na sto. Da. Koliko bombona, blago meni. I nastavit ću da jedem jaje. A mogu li da uzmem jednu bombonu? Hej, vrati mi. A šta ako poređam bombone po boji? Tako je. Još malo, super. Svaka mi čast. A sad mi treba slamka. Da, kako zabavno. Cool, sve sam pojela. Wow, a sad imam šareni jezik. Pogledaj, Britney. Super. Da. Ajde, sada ti. Okej, otvorit ću moje jaje. Wow, kako je to slatko. Dobila sam divnu igračku. Baš je zabavna. Super. Jako mi se sviđa. Daj mi to. Kako slatko. Šta? Vrati mi moju igračku. Ne, ali hoću ja da se igram. Ne može. Ne, moja igračka. Šta smo uradili? To sam ja kriva za sve. Kako sam mogla? Baš mi je žao. Imam ideju. Daj mi to, Britney. Traka će nam pomoći. Tako je. Još malo. I eto. Izvoli, Britney. Šta? Ali ne. Nisam takvu igračku imala. Pokvarila si nju. Dobro, onda ću uzeti sebi. Tako sam lepa. Izvoli, Mandy. Dobila sam zlatnu polugu. Ajde, Mandy, otvaraj. Dobro. I kod mene zlato. A mogu li da počnem? Super. Kakav je miris? Sviđa mi se. Sad ću probati. Da, dobila sam čokoladu. Super. Kakav udarac. To je bilo moćno. Oduševljena sam. Nikad nisam jela čokoladno zlato. To je jako ukusno. Baš mi se svidelo. A sad ću ja da probam.
Sad sam ja zubar. Britney, pomoći ću ti. Šta? O ne! Pa dobro. Dok spava, sad ću sve brzo uraditi. Okej. I treba će mi zlato. I još malo, gotovo. Dižem je. Britney, ustaj. Šta? Moji zubi? Vratila si mi zubi? Super! Dobro je. Nema na čemu. Landy! Zašto čačkaš nos? Okej, otvaram. Šta? Lampica? Šta će mi? Zanimljivo, a šta je kod mene? Ne razumem. Počni ti, Mandy. Dobro. To je neka čudna lampica. Zato što je to čokolada? Da, opet sam imala sreće. Blago meni. To je jako ukusno. Poješću sve do kraja. Da. Sada svetlim. Kako to? Što? Isključit ću svetlo. Dobro je. Sad ja. Probat ću. Ajoj! Udarila me struja. To je bilo smešno.